znam koji je razlog, ali ako možete sad publici da objasnite zbog čega ste se posvađali. Izvinite, ja vas ne čujem ništa. Ne čujete? Jako slabo. Evo, ajde, ja ću se potruditi. Dobro. Potrudit ću se da bude malo glasnija. Ja negde mislim da znam koji je razlog zbog vaše svađe, da tako kažem. Ali ako možete gledalcima da objasnite zašto ste posljednjih, ja eto mislim da je to jedan dan, dva, vaši odnosi su zahladneli. Saro, ti si spavala u pubu noćas. Svi su zabrinuti prosto, eto, i želeli bi vaši fanovi da se, eto, pomirite, da... Pa eto, ako možete da nam objasnite o čemu se radi, evo, prvo bih pustila možda Vojke to da kaže, pa bih onda Saru zamolila. Pa sve cool. Dobro, od tebe nisam možda ni mogla da očekujem ništa više. Malo, ovaj, konkretni. Zašto, Vojke, zašto je Sara spavala u pubu noćas? Posmetala je galant. A što nisi spavao ti sa njom? Pa ja sam zaspao. Zaspao si. Dobro, ja mi stvarno, izvini Jovana, molim. Mislim da. Vi znate da se komentariše sve ono što vi radite i prosto da bi se objasnili s poštovanje prema gledalcima, stalno više pričam o poštovanju prema gledalcima i onima koji navijaju za vas, pa bih vas zamolila da ispoštujete i kolege novinare i da ne odgovarate sada ne i možda, nego da objasnite stvarno šta se to dogodilo konkretno u slučaju između vas dvoje. Vojke, izvoli. Aj, hajde malo više od toga. Ne, ozbiljno, znači, šta se desilo? Zbog čega ste se posvađali, to je bilo... Ništa konkretno, ništa se nije sad nešto spektakularno desilo tu, kao da bi sad... Nego jednostavno, ja sam... A šta je to ništa specijalno? I ništa konkretno? Znači, ne mogu se setim ono što je bilo sad trenutno. Slabije razgovarate, ona ti je napravila danas da jedeš, ti nisi jeo, spavali ste odvojeno, to se ne komunicirate, nije isto kao što je bilo, to svi primećuju. Ja slabo jedem, baš ono, skoro da ne jedem, samo pivo. A dobro, ali to slabo jelo nema veze sa tvojim odnosom sa Sarom. Eto, ako može, evo ja bih prepustila reč Sari, ako može ona da kaže šta se to Saro desilo. Baš i bez veze da ovako izbegava to. Jer stvarno sve nas zanima, a verujte mi, vaše bližnje zanima o čemu se radi. Stvarno su svi zabrinuti i eto, želili bi da, eto, taj Božić dočekaju, verovali vi ili ne, stižu mi takve poruke, da bi, eto, želeli da Božić dočekaju tako što ćete se vi pomiriti. Ne, ja sam stvarno spavala u pubu zato što kad sam došla u sobu, bilo već pola šest i dalje su ljudi pričali i onako malo glasnije i to i prosto nisam mogla da spavam, bila sam nervozna, zato što sam u pub da spavam, on je tad već zaspao bio. Tako da stvarno ništa strašno, ona spavala sam u pubu jer sam želela da spavam. A to je to. Preko dana nisam mogla da spavam iako sam ležala u baru. Ali došlo je do svađe da on je bio i prema tebi nekako, bio je grub, pa ti se izvinio, ti se rekao da nam kažeš. Šta se dogodilo? Sara, ajde ti nam kažeš. Šta se desilo? Ništa specijalno, samo mi se nekako obratio bez veze i ja... Eto, obraćam pažnju na sitnice i onda mi se posle toga izvinio, sam mu rekla ne moš kod mene tako izvini, puj pike ne važi. I onda, eto, ja sam i dalje bila ljutna. Šta je rekao? Šta ti je rekao? Koja je bila ta rečenica koja tebe... Pa nije ništa strašno. Stvarno, ljudi, čak ni ne mogu ja da se setim konkretno šta je to bilo. A ti ne možeš da se setiš? Ne. Ne mogu konkretno da se setim šta je bilo, pa ništa, samo je nešto bio smoren, ja sam ga pitala šta je, on je rekao sve okej, umjesto da mi lepo kaže šta je, da se ja ne brinem šta je i tako dalje. I ja kažem to je stvarno glupo, ali onda posle je aj, teramo i napisao ti dalje teramo. Tako da... Nije, ja sam malo iskulirao stvarno onako ono za sebe nešto i to je to, nije sad kao nikakav skandal. Jeste naci da ne brine sve u redu. Sve okej. Da. Sve je okej, samo nije okej vaš odnos prema gledalcima i prema novinarima. Što? Gledaju nas po ceo dan. Što? Gledaju nas po ceo dan, valjda vide šta se dešava.